Dobrodošli ljudi opet u novu epizodu Minecrafta Let's Build. Ja sam Coach i kao što sam rekao u prošloj epizodi, ja ću da skupljam iteme i ovo sam napravio bez vas. To mi je trebalo znači hitno mi je trebalo da enchantujem, ali nema veze, to nije toliko bitno, to je nešto retardirano, ali uglavnom kao što vidite imam tu više chestova što sam rasporedio. Znači ovo ste već vidjeli, ovdje ne znam ja šta stavljam, ali uglavnom znači sakupio sam materijal i sad ćemo da počnemo. Znači prošlu epizodu sam vam sve rekao i sad ćemo da se bacimo na posao. Znači sad ćemo uzeti odavde većinu, odnosno polovinu ćemo uzeti, napravit ćemo stepenice i half slabove. Znači sada ćemo kad napravimo ovo, čekaj se, idemo još ovo, znači još to ćemo, to je to. Znači u prošloj epizodi sam spomenuo da sam stavljao te stubove, tu podršku, tu stalije. Uglavnom idemo gore i sad ćemo da nastavimo. Znači drva nisam uzeo, drva mi trebaju. Sve to ćemo uzeti lepo. I sada idemo ovako. Gledajte sada, kada se popnem gore, uradit ću ovu stranu. Znači tu ću stranu da uradim. I onda ćemo lijepo, bukvalno mislim da ćemo završiti čak i za ovaj jedan video. Znači vidite, stavljam stepenice i ovo drvo naravno ide gore. I uvek, znači uvek kada nešto pravite, stavljajte stepenice kao dekoraciju neku. I onda ću sad na primjer ja uzeti i evo ovdje na sredini, vidimo kako će to izgledati. I eto, dobijete tako neki oblik. Sad ćemo ovako sve. Gledajte nešto zanimljivo, bukvalno ovako sa detaljima. Vidite sad kako bi to izgledalo i sad će to ići skroz, ću sad to gore. Evo mogu bi ovdje ovako stepenice staviti. Ovo nećemo dirati da ćemo ukopiti. I eto. I sad ćemo tako ovdje, tu gore ćemo da stavimo prazno da bude, znači bit će ovako. Znači tu će tako da stoji. I bukvalno evo ovaj zid je već na neki način gotov i sad mogu bi odmah da odem napravimo ovdje iznutra, pošto sad vidite to je sve na toj visini. Ovo je samo, a pokazat ćemo sada, uglavnom to su stepenice, ovo je stepenica jedna, ovo je druga i onda to izgleda tako, onda se tako spušta
Ovo je isto to, samo što sam ja dodao jednu stepenicu ovdje, vidite, ispod ove stepenice i to je to. Samo sam to uradio, no to tako izgleda. Sad vidimo šta ćemo s ovim. Ovako ćemo. Sam da završim. Se opet govori s ovim i onda ćemo... Sad vidimo koliko sprata ovdje. Dva još. Ne, još 3. Ne znam. Moram da provjerim da li sam ja ispekao. Ne, nisam. Aha, sad će sve da speče, da će tamo kad ja uradim tamo sve, će biti gotovo. I onda ćemo ovako pola 1, 2. Ovo će sada da ispečem 8. Znači ovo neće tu da se peče, to će biti, ne znam, neće to biti ni 10 minuta recimo. Brzo bilo to. Tamo će ono da pravim tamo. Nije mi trebalo ispeći sve, nije mi trebalo sad toliko. Dobro. Sad to neka se peče, ovo imam i ovdje. To nisam vidio. Ne veze. Jebim ti nek. Nek bude ovako. Sada. Ovako da imamo. Pošto će... Vidite, sada ovo predstavlja problem. Neka bude... Ovako neka bude, znači, ide ovako do gore. Sad ćemo vidjeti. Znači, da li je to... Mislim da ide, evo, ne. Evo ovako ide. Znači, to je ta visina. I onda... Znači, ide ovako. Onda ćemo staviti to ovako da stoji. Znači, tako će da stoji. I onda ga ovdje podignemo. I to samo... Čekaj, sad ćemo vidjeti. Evo može ovdje. To ću kasnije kad budem popao. Znači, tako će da izgleda. I sada... Evo mi ovdje usput. Ovdje drugu stranu ću morati da uklonim ogradu. I vidimo šta ćemo sad. Znači ćemo krov bi uradili jednostavno. Vidimo. Znači to ide to tako. To bi bilo to, tako bi išlo. I znači, sad da vam pokažem dok sam tu. Kao što vidite, ovo su stepenice. Ovo je običan blok i tu ide, i ovdje ide taj kao half slab. Ovdje ide stepenice. Onda ide jedna stepenica ispred i onda izgleda tako. Znači ja mogu sad da odam ovdje, da će to biti kocka.
ali vidite kako to ružno izgleda i ovako bolje izgleda 5 puta. I ovdje je slab dole. I ovdje naravno. Vidite. I ovdje se ponavlja isto. Ono, od onog početka. Sad bi mogu ovo da odradim. Ovo također. Znači, tako bi to uradili. Sad ćemo nastaviti ovom gore. I ovdje, na ovoj visini, sam sekund. Na toj visini će da idu stone slabovi, oni beli. Znači, gledajte sada da vidimo što ne znam ništa. Nisam timer pokrenuo, nema veze, snimat ću još nekih 5 minuta i onda ću napraviti part 2 odmah, par minuta posle ovoga. Nisam timer pokrenuo i ne znam koliko snimam sad trenutno. Aha, čekaj, jesam ja to malo više otišao. Ne, to je to. Sad idem po 3. Dobro, bit će dosta. 6 stakova. Odnosno 3 ova staka. Evo ga. I sad ću ostaviti ovo. Ovo ću ostaviti. I ovako. Eto. Sad idemo staviti ovo gore tamo. Sad ovo bi moglo da ide skroz ovdje. Vidite li sam? Ne znam, možda bi tako. Kako je to izgledalo? Dobro je to bilo. Samo što ne mogu ovo. To je to. I onda bi išlo ovo. Znači to je ono skroz bi to sad tamo. Sad bi trebalo onaj zid i ovdje isto zid. Ovdje ću morati, znači bukvalno, ja mislim da bi sad završio video, znači sad ću te završiti video i onda ću uzeti i odstraniti ovaj deo planine, tako, zato što ova zemlja tu smeta. To bi bilo za ovaj video, znači vidimo se u sljedećem videu. Opet kažem, subscribe-ujte, šerujte, lajkujte ako već niste subscribe-ovali i vidimo se u sljedećem videu. Do sljedećeg videa ja ću ovo srediti i možda još drva možda otići. I jezda nismo sad baš nešto puno uradili, ali ne znam ni timer, ne znam koliko snimam, ne znam ništa. Tako da vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!